Česte, kako ste, mi smo dobro, hvala na pitanju. Dobrodošli svi u nove lude GTA 5 trke. Jesse, alo? Majmo, ne znam, pa mogao si ti krenut prije mene nekako. Pa burac, kakve veze ima, pa ti si mogao krenut, inače ljudi malo smo kasli, znači svojim uvodom, ali ne veze. Trka je tek krenula biti budali. Et, i men zasmetao tebi jok. Pobježe, govedo. Samo ja znam skrenut, ja. Dobro, dobro, uglavnom, braćo, vi ostavite like, znači nemojte više od 2 lajka, a manje od 3 lajka ili 4, nebitno, alo. Ja, tako je, jes. Sam polako, opšteno, spireno. 3, rec 3, Šone. Ja. Evo ga, uzao sam checkpoint, idemo, samo gaz, braćo. Lajkte video, ljudi. Lajkovali su ljudi, već video. Jer Impe će da pobjedi, ja. Dobro, samo lagan, joj biti trke Impe. Šta je bavo, Šone? Burac, šta je? Koji? Šta je ovo? Vi traktorima, alo? Poljoprivreda, Rocky. Šta radim traktori? O, Impe, meni se čini da ovo malo baguje mapa. Uglavnom, dobrodošli uzbagovanu mapu. Šta je ovo, ba Impe? A ljudi moji, a braću, mapa, ovo samo meni dešava. Šta je ovo, pa i meni se isto dešava. Evo ga, uspio sam, brat. Vidi još traktora, pazi sad, sad će nas roknut. Neće, valjda, ne mogu. Šta je ovo, ba burac? Šta ja znam, aj vidimo se. Ljudi, jeste gledali luđu trk? Halo, inače, sa monsterima, otkud sa monsterima igramo. Vidimo se. Ojoj, dobar, sreća, monster može da ih preskoči. Sreća. Gledaj, evo. Gledaj goveda od monstera. Pusti me, halo. Vidi budala, ljudima. Alo, et, i Posević je pobjedio trku. Impe, men traktorste ne daj da prođi. A je nisu ni men dada, let. Gledaj ovo, molim te, brate, ja se još njima ovo borim. Ne veze, znači svaki dan ide nešto luđe, mislim, iz trka u trku. Tako je, a ovo sad ovde. Iz dana u dan, misliš? Iz dana u dan, pa ja dobro sam. Ja, ali iz trke u trku, molim. Aha, nemoj ti više govoriti trka. Sut. Oj, brate, gdje treba sad? Oj, ludla, brate, pa gore treba, nao. Pa kako gore, evo ovu čeki, pojma. Dobro. Ti je zezno. Rocky. Ljudi, moj, vidi ovo. Pa ja udarim u ništa. Tek početak, pa ja mi tek trebamo gore popet. Tek početak, sad idemo gore. Jel idemo gore? Ja. Ajde, dobro. Joj, jes glup ovaj, što je morao postaviti ovoliko ovi, brate? Ne, ovaj što je ovo pravio, da bog da se u Kenju dva... Da bog da je klip. A i ti s njim. Što ja, Smrade, jedan. I znaš ovo trku, Smradino. Smraducki. Joj, vidi ovo, buraz, ej. Reći ću te ovog puta s ti našo trku. Ja jesam i sin, molim te, mislim, ja nekako na ti nalaziš svake trke, jesam. U stvari nije ima Impe. Ovo je ona buraz što ti men poslao. Ja tebi poslu, ti si dodao. Ja pa jesam, ja sam kriv. Otkud sam mogu znat da će biti vaka trka roti. Pa eto, nema veze, vidim. Kako god da ja bolje igram, tako da meni odgovara. A dobro vam, a buraz ništa se ne skiraj. Pa kakve veze ima? Čut. Stigu s ti mene mogu ga reći. Ma nisam dobro. Samo lagano. Opšteno, smireno, oslobođeno. Oj, monsterčine, buraz. Oj, monsterčine, ide monsterčina. Ko monsterčina, molim. Već vidim. E, džaba reklamu dade ovima. Ko će pa, ovdje past. Nema tu pala, druže. Sad da vidim gdje treba dalje odavde, vrat. Evo me na krovu. Dole ćeš past, aj. Dobro. Ovdje se očekuje tvoj pad. Gdje? Ma ovdje negdje, uglavnom. Ja, dobro. Pa realno ove krivince, to je, znaš, to je moja teritorija. Vidi ovo, nisam ovo očekivao, znači i tu je se moglo propasti. Ajoj, vidiš ti tu, dobro je. Ajmo. Idemo dalje ljudi moji, 15. checkpoint, ovo bi moglo da završi brže nego što sam i očekivao. I ja se nadam, to je ovo da kaže. Malo mucam ljudi moji danas, ali ne veze, ništa. Šta je bilo im? Kad ti ne mucaš, druže. A i ti spočeo muca, dobro. U Impe, znači tu je neki lagani pad moguć, a? Nigdje checkpointa nema, brate. Ne daj ti bože, sekunda. Kažem ti. Sekunda, burac. To je toga checkpointa, što nisi ih dodao bombe, majmune i jedan. Ne može, nije moglo, a i bolje što ne može. Ja sam kliknuo tamo, ali sreća pa nije. Alo, bolam, pa šta je ovo, burac? Može li to vidjeli? Molim te, usprdi. Evo, pade. Lažeš. Pade, bez zazanja. Sad ćemo vidjeti gdje sam. Gdje te vratim? Rocky gore skroz. Ej. Vamo, prije svega ovo. Evo me, tek sad idim dola strelca.
Jau, brate, znao sam. G, zato sam rekao, ne do mog pasti ovdje. A ne, kad ti smo tak, ti ću opet tu odala. Ne veze, ba ne veze, brate. Ma kakve veze ima, pa ja ljudi, ma pa je tako, pa tako je, braćo. Odala mi ćeš, ove! Evo, pade prije, redi. Gotovo je, znači. Iba, gotovo, pa sam lagan. Gotovo je. Mene, danas, no stres, razumiješ? Totalna opštancija. Aj, to je to, lagano moraš to, nemoj to brzo. Jo, kako, nek brzo. Opet ćeš pasta, evo, sad ću opet pasta. Neću ovu prelazi. Evo ga. Dobar. Ovo mi je ovo problem, rak. A jeste sad, pa ja, nemoj timfe potrefti, jel gore, jel dole, idi dole. A ne gore, majmune jedan. Ajde, molim. Kako si ti ovo prešao, majke? Opet ću pasta. Brate, moraš polako. Brate, evo, skroz će polako. Skroz polako, jer nemaš drugačije. Prešao sam ja ovaj jedan tanjir. Aj, lagano. Op, dobar. Daj mi još ovaj drugi tanjir. I njeg da pređem pa ćemo čuti šta će biti. Gledaj kako gledaš to. Oj, monstera na wallrideu, šta radi? Ide, jel? Ne! Aj, aj. Uuu, brate moj, ovo je ovdje ljudi moj problem. Jesi ti odmah tu? A tu sam odmah, čim se popneš gore. Brate, pade opet. Da, nemoj zezat. Oj, ne mogu ovo preći, ok, evo vidim skroz polako. A, guraz moj, ti smotan čovjek. A vidim tebe tu na wallrideu, ajde molim te. To, Rocky, evo ga. Evo ga, braćo, idemo. Daj, ba, bo, nerealno. Šta je, brate? A šuti, ništa mi ne govori. Gdje si, dokle, šta si? A tu sam, evo, 17. checkpoint. Juj, dobro. Ajmo, ovdje moramo polako, pažljivo, opušteno, smireno. Jo, 16. Dobro. Op. Upa, dobar si ti, odmakuo si ti. Ali nisi toliko koliko sam mislio da ćeš odmah. E, hajde da vidimo tvoje padove. Jesi prešao? Jesam. Dobro je. Čekaj. Jesi ti. Evo me, evo, padi. A, ne, pa ja ne mogu da, ali svugdje moš, ali ne moš tu upasti, brate, vidiš brate da moš. Moj, pa ti vidiš si, da moš. Ti si majmunio, jesi bogam. A šta ti buniš, prelaz trku ako hoćeš. Ljudi moji čeka budale, pa ja pa reste mu i vide, pa ja. Gledaj ovo, gledajte ovo. Hashtag tjerani se budi. Nismo očekivo, jel da? Šut, idemo samo lagano. Ajde. Bravo majstore! Plaćemo mi ovdje. To je legendu! Dobar. Svak čast! Hvala. Hajde sad! Sad ćemo ovdje, moram otrijest ovdje na kraju, razumiješ, pa ovdje mi je checkpoint. Tuga. Moram ovdje otrijest. Tuga odala mi. Čudo nisam pao. Hajde sad. E da vidimo gdje sad. A sad idem wallride. Šta vrtim, izletim gore. I vrtiš se i izletiš. Ja. Da vidimo kako ide. Ajde imamo koliko ćeš puta odala mi to ovdje. Da vidimo. Ide. Bravo majstre. Dobro, malo sam zakasnio. Bravo majstre. Ne, dobro. Tek je prvi pa, polako. Zezno, jer sam očekivao da je gore na vrhu. Očekivao sam da je gore na vrhu, ljudi moji. Ajde. Ali ja još nisam u tubi pao, tako da ono. Nisam ja u tubi, ali si izletio iz tubi, rok. Pa dobro, to je to. On, gdje je to tu? Pa ljudi moji. Ajde sad, majstre. Pa de. E sad, izletio sam opet. Drugi pad, svaka čast. Ne, već vidi, ako ne fila jedno 10 puta, nije se ništa Rocky desilo. Vidi, ja te čekam 3 pada, kuj sebe. I onda ja odo. Ti idi, što se mene tiče, ti idi odmah. Znaš šta sam provalio, ja te neću čekat. Ne moram. Evo ga, ajde. To, dobar, ljudi. Ti nisi smotan. Pa stani, čekaj, treći put, mislim treći pad, ne kontam. Al' brate, sve tri padaju u tubi, bolan! Pa dobro, polako, Rocky, bolan, pa... Još će jedan bit, sigurno. Pa mora bit, Impe. Ma bravo, majstore. Bravo, svaka čast, tako. Druže, va, doktor. Ajmo dalje. Kaka bolan, doktor? Doktor, Ruž. Eto, pomogu. Hvala. Nije ovaj tanjir ovdje džaba. Reklo bi se, ali zaobit ćemo ga. Kakav tanjir? Ma ništa, sve u redu, ima neki tanjir. Dobro ide ovo lagano ljudi. Ne znam što je Rocky. Ne ide ova strana, lijeva ne ide nikako, znači sam na desno. Ide je bolan. Ma jok. Sam traži znat! Druže, uj, dobro. Moramo se malo brže zalet ljudi.
Evo, ovo je dovoljno možda. Dobar. Svaku čast, svaku čast. Još jednom, još jednom. Čije čeki, pojim. Šta ja znam? Op, op, jesi, jesi misle, ja, ja. Ja, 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 ja. Ma kako da ne, krenuo na rikverd. U, kenjao se da bolja. Tam pola, pa to je sve dešavalo, ba impe. Lozi. Propi, propni se nešto. Aaaa. Evo ga. Nisi to morao tam vratni, pa evo imaš ovdje. Tačno gdje će se to dešavati. Jaj, vidi evo. O, u, kakvi nagibi, kakva trka. A što nekad ubrza, nekad uspori. U, dobro. Nadam se da ovo treba. Kako su ljudi napravili ovu, brat? Svaka mu čast. Kogod je pravio, da Bog da se ukinju dva. Jaj, pao sam. Kako mu? Okrenu me, okrenu, nema veze. Gdje ćemo dalje ić? Ijo. Ijo. Ovo je monstera, ja spudan, brat. Ijo, sprdaš ti mene. To je bilo. Idi na rikverc. Na rikverc? Rikverac, rikverac, Rocky, joo. Dobro, jel ovamo treba ljudi? Uuuu. E, ovo je, znači, može bit problem, može i ne bit, ajde. Kako, sorni ovo zamisli. A, uuuu, znam šta treba ljudi, ne. Koči. Ovo će bit lagano, vjerujte mi, sam da uspijem ovo. Ma to je to, ma to mi rec, to mi kaži, gdje si ti na rikverc bila nisuš? Evo ovdje vrat. Što na rikverc? A šuti. A u, izvrnu se. Gdje ćemo sad, opet dole. Neki pad lagani. Kuć, kuć, ej! Wow! Kuć! Dobro, ništa, restart sve ponovo. Kako sam se zeznul gore, jaba. Što ponovo? Nisam daleko, nisam daleko. E, trebao s desno ovamo, ti očno naprijed. Ma ne ba, odšao sam, probao sam desno. Pa desno je checkpoint. Pa znam ja. Pa probao doći gore desno da se popnim. I onda reko je prijeć s one strane naprijed i izvrnu se. Ma ne, ti si... A druže, ko zna, jesi uspio? Pa ja što sam ne... Ma bro, Rocky, kako si, jesi odmah namo to dande ili šta si? No, desno buraz gore se popio, šta ti je? Dobar, dobar, dobar. A šta je ovo sad? Šta ćemo vi, brate, eto me idim. Auuu, ovo će nas najviše zazvati. Ne bože, vidi ovo, vidi ovo, ej! Gledaj ovo, majke ti, dočekam se na točkove i izvrnim se. Dobro, sad ćemo opet probati. Ništa, ništa, vidi, za sve imaš ponovo. Ma ja bro, pa dobro, samo lagano, opšteno. Ponovo, ponovo. Inače ljudi, ako ne znam da li ja tripujem, ali kao da imam manje FPS-a nek što bi trebao da imam. Evo ga, uspio sam. Ajmo gor, sad ću odmah odavde ovako probat namotat. Au, ali ovo sporo ide. Ajde, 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 gaz, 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 gaz. Jels, nekako, nešto mi svrdi. Aj, hoće li više? Dobro. A da me zezaš, brate mili, kakav debilizam od trke. I tu, šta je ovo ba? Jaba. Alo ba. Ništa mi ne govori. Sada treba polako skroz, jel? Ma, ja. Kak je se ovo zavrlo, da me nismo ovo viđao rani? Šut, došao bio do kraja skoro i padao. Dugo si ti nešto tu. Al, vidit ćemo, možda i ja budi. Al, ne čini se teški. A nisam dugo. Evo, sam što reći. Hajde. Joj. Vi šta rad, vi šta rad, vi. Juju. Kako se izbukao, mislio sam da spao jedan kroz jedan, ja pade. Mora je malo na rikvert. Baš je zeznut, brad. Uj. Jel ima još ovog, jel? Vozi. Vozi, ba nemoj vi papak, vozi, ajde, pustit ću te, ajde, pobjećaš, ti što ne bude. To će mene pustiti, ja ljudi moji, braćo moja. Mogu sam ga sad odraditi. Kako nisi mogao, pa ti da si mogao, bolan ti im to uradio bez problema. Eto. Evo ovo će biti. Šut, dobit ćeš DNF. A boraz, nema problema, pošto i ako dobijem DNF, ljudi moji, pa rec nam, ja budu dalje čovjeka. Pa je DNF, je li tako ljud za Šoneta? Pa normalno, Rocky, ja budu dalje čovjeka, pa nisi svi doktori kod ti, a ljudi moji, jel tako, braćo?
Idemo, idemo, ovo je 20 i ajde, drugi checkish point. Ajde, ajde. To je to. Ovo će biti zanimljivo. Bomba, bomba, bomba. Ma ovo je ništa. Ovo je mači i kašalj. Ma ovo je mači i kašalj, Boraz, vjeruj meni. Aj mači i kašalj. Ne možeš na ovoj strani. Aha, aha. Čekaj, treba ranije izleti, jel? Pa šta ja znam, vidi budale. Čekaj, moram da ovaj kupat. Pa da ja sokrenem, bolan! Pa ne možeš vjerovat, Buraz. Oj, joj, imao sam odličan pravac, ali nisam imao zalet. Nisam imao zalet, kad izlaziš iz ove gume, ima ovo nešto što te zakoči. Ma ja malo, trebaš sam malo brže izalet, bret. To je ovako. Ja. Uff. Joj, sekunda, malo jači zalet mi treba. Malo jači zalet, brać. Ajde, ajde. A brate, što me zakočiš, halo? Zakoči, zakoči, zakoči. E, sad je dobro. Mislim da ću sad uspjet. Da, da. Bra. Da, da, lagano. Ajmo dalje, braćo. Levo, molim te. Tam polako im. Joj, gluposti, trke, pređe, ne mogu. Ma, Boraz, dva, ništa, ne skiraj, samo lagano im. Samo lagano, druže, ba jes doktor ili nis, nemoj sporda. Mrsko me ovo. Ajde ba, nemoj mrsko sad ti, mrsko, et ljudi, sad mu mrsko. O, ajmo ovde. A, neće, neće, zakoči, zakoči, zakoči. Imamo će me ova sjelca zeznut. Dobar, Rocky, idemo preko guma. Idemo. Stavno se malo zaletiti. Što je ba, pop? Ajde, ajde, vozi, ba, vozi, ovu. Padne. Dobar, dobar, dobar. U ljudi moj. E, jesmo mi glupi što ne. Samo lagano. Mi idemo ono gore, ja išao samo pravo i skočio. Ja, pa ne znam što ti išao, brat. Ja sam prešao ovako. Znaš kak sam sad lagano uspio? U, dobro je, brat, odlično. U prilike, dobar, ovo sam prešao. Ajmo, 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 samo gaz, samo gaz, Rocky, ništa se ne sikiraj. Evo ovde, znači još i ovo da se priđi, ma bomba. Kako ti ide? Ma brate, easy, easy. Evo ga, 24. čeki. Opa, imamo sad ovde obje zavrzlame. Dobar. A kad ona mene okrine ovako, ljudi moji, a ne bi trebalo, razumijete? Dobar. Ništa ne razumijem. Samo lagano. Dobar. Daj sam dođi do ovog sad sljedećeg čekija. A ne past. Ne znam, neki... Neki feeling što se tiče ovi ovdje zezancije. Ajde! Jel moguće da i monster zapne ovdje? Jel zapne? Op. Dobar, dobar, kako sam ovo izvuku? Nazdravlje, nazdravlje, evo ga neki vorec sa prebacivanjem. Al dobro, može ovaj monster, on je baš brz na wallridu, brate. Ma može. Uff, joj, može, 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 može. Samo mora se onda u sport malo ovo, ono, malo kamera zeza. Gdje si ti, Boraz? Evo iza. Ajmo i mi na probaciju nje! Ne vidim, ne vidim, kamera mi se totalno vam okrini, bral. Čuj. A blizu, blizu odmah prebacivanje. Aha. Gdje si kon? Dobro. A ja. Eto, prešao si. Ma jok, i malo prije sam ovako uspio, brat. Nisam, nisam. Joo, ljudi moj, znači, misli sad kako ono treba polako. Uj, bravo, bravo, dobar. Nije, nije. Hm? Rano sam. Rano, rano. Ali ne možeš, bukvalno moraš ono od prilike. Ne valja. Eto ga. Ma ne valja, nije. Ne valja. Dobro, ne vezi. Joj, ovaj dio ovdje, ja ako priđim ne izdob da ne... Bravo, prešao. A kad neko zna, znaj. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Aj, vidimo se. Ajde, brate. Ja sad ću ih zapet, tu gotove. Ne, već je zna. Kakve vezi ima, pa joj, navijam, vidi, dovoljno, realno, ljudi, dovoljno ste vidjeli trku. Šta je ostalo, još dva checki pointa, računajte ovo da je bilo i to je to, razumijel? Znači, trka je cijela viđena. Da vidimo šta nas dalje čeka, ovo su one kugle, što bi rekao, što one tanjiri. Juuu, dobar, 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 sekunda mi je sad padla, ljudi. A nije teško to. Nije, nije teško. Dobar. Ovdje bi ja mogu da padne. Oj, kako sam se ovako loše dočekao.
Ajde, sam polako boras. Šta imaju, tanjiri i to je to, jel da? Ma ja nema više checkpoint. Crveni checkpoint. Čuj, crveni. Uuu, ne valja. Treba mić, znači ljudi, znači gore što bliže vrhu. Pa onda polako u sporti, onda se treba. Ja, sam se okreniš, brate, ne možeš izletiti, jer kad izletiš onda ne valja. Sam polako. Al mene kamera više zazavra. Mene kamera ub... Ne veze, ne veze ljudi. Biću ti moralna podrška. Ne treba, ne treba, brate. Ne treba, ne treba, hvala, hvala, dosta, realno. Ljudi, realno, dosta i previše. Moraš, eto ga. Ma ništa, ništa, ništa. Eto ga, ranije si treba, a ja ću reći kada... Ne moraš mi, idi sam prelazim pe, ej, slušaj, aj to teba, idi uđi u finiš, uđi u finiš. Aj, drž se gornjeg dijela, ljudi. Aj. To, to, vraćo. 3, 4, sad. Hvala. Što ba, hvala, pa ja ovo radim sve vrijeme. Oj, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, znaš što je loše, samo što ne ima... Falo je malo. Ma, falo je malo, jest, jest, i to što kažeš. Ojde, Roki, sad idemo pun gas. Znači, vraćo, danas video malo kasnije izlazi, ali ne veze. Pogledajte, juče vide. Prebrzo ideš ti tu. Ne veze. Ljudi, to je to što ste ovog video zapisala. Nadam se da ste uživali. Ostavite like, posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.